daj mi malo pena. Bravo. Ova pakta bila bljutava. Ne, super mi je bilo. Nije bilo ni trunke soli ni paprika. Pa neću staviti solu ono. Odlično. A zašto to gore? Ulje. To je zapaljuje. Stavi nije ulje u tavu, boga mi moje doma ne gori. Nemaš ovako jaki plamen. Nemaju to. Ne žele, da, ulje. Gore napu. Da, nismo kad mi pa mama neka slavi napu. Ne, kad je ovo. Da, izalina. Samo jedno pitanje. Koja je razlika ako se ovo kuha u tavi, a koja je ako se kuha u voku? A wok je drugčija tava. Znam što je vok, ali koja je li ima neki utjecaj na okus? Mislim da ne. Dobro, onda ti kad budeš sve inače fotkala, snimala, da. Jer ona skuplja dole, znaš. Da. Skuplja ti dolje i pretpostavka je da ćeš u wok tavi koristiti puno više začina. Ali kaže da je to bilo manje masnoći. Ti si ovako napravi. Makne. Bravo. Nemoj. Zanima me zašto Masterchef uvijek na kamerama izgleda ful jake boje, da bar mi znam kako mi to dobro. A vjerojatno filtere promijeni. Aha, da, poslije kad sigurno presvuču. Dakle, to ono puca od boje. Što je super za te kulinarske. Jer me zanima, možeš pauzirati? Može. Možeš nastaviti? Sad je to miris. Jer mi je šup gotov. Pašta, kuker, minerali. Ne možeš. Čovjek zna. Ne gotov. Dosti, ovo je pola. Dobra bila baš sve. Pola. Kakav je? Ajde. A mi ćemo sad sutra prekstra kogo će trajati. A vi ste ili sad tiče okusa. Sad vidit ćemo kogo će trajati. Say goodbye. No ti se ne vidi ovo iza da se siva u centru.
još malo sam izglasala. Sad se čekaj da skužim. Udaljavaj se. Imaš stalo? Stavio sam. To je svježa paš sada. Samo i ruči. Ale tam jasno, ne bio. Malo tu se zgodno. Jeste, nego ne možda malo manje trajalo. Izrezač. A? Izrezač. To da. Ne popolno. Sad digni i stavi u ovaj. Pa što, pa to možemo kao... Ne znam se gdje je palo, jel? 5 minutes. 5 seconds. Ne, nego mi skupimo, stavimo nazad u ovo i oni iskrenu. Jebać. Dobro. Pomaknuo. Koga?